iz svih uglova, kako bi publika, to jest gledalci primetili da on nije nigdje rasečen. Pokazat ću jednu perku koja je potpuno regularna cela. Sad ću prsten staviti na perklu, to jest provući ću perklu kroz prsten i kad podignem krajeve od perkle, pokazat ću da držim prsten u ruci. Ako napravim blagi trzaj, kao što vidiš, prsten spadne s perkle, a potpuno je regularan, znači nije nigdje rasečen, to su već publika i vidjela, gledalci. Ja ću sastaviti sad ponovo, stavit ću prsten na kanap, provući ću kanap kroz prsten i to ću ravno pokazati da se vidi. Znači, stvarno imamo jedan prsten kroz koji prolazi kanap, stavit ću prst ovako i kad povučem pokazat ću da on može da spadne s kanapa bez obzira što je provučena i naravno što je tvoj. To bi bila druga verzija, ja ću pokazati treću verziju. Kad se stavi prsten na kanap, pokazat ću da se vidi da je prsten na kanapu. Provući ću tako da svi vide da kanap prolazi kroz prsten i ako prebacim ovaj kraj s jedne strane, a ovaj drugi kraj s druge strane, pokazat ću da mi je prsten naravno u ruci. Ako napravim pokret ovako, vidiš, prsten je spao ponovo s kanapa, ja ću pokazati da kanap nije skinut s ruke, a sve je celo i kanap.